Gradonačelnik Novog Sada obišao je rekonstruisani objekat Doma zdravlja Novi Sad na Limanu. Vučević je istakao da je otvaranje limanske ambulante istorijski događaj, a da osmesi i reči zahvalnosti zaposlenih u ovom objektu predstavljaju najbolju potvrdu o značaju posla koji je urađen. Ako se ne varam, 23. oktobra 1978. godine otvoren je ovaj dom zdravlja. A danas, eto posle koliko godina, opet u predvečer je 23. oktobra dana oslobođenja Novog Sada u Drugom svetskom ratu, dom zdravlja ovde na Limanu, Limano 4, je dobio novi život, novo ruho i ovo nije šminka. Ovo je kompletno nov dom zdravlja. Ali ovaj dom zdravlja može da ima sve najbolje, ali bez ljudi ništa ne vredi. Tako da srce i ovog sistema jesu ljudi, jesu zaposleni i moja potreba i kao građanina, a zatim i kao gradonačelnika Novog Sada, da im se zahvalim i ovim putem za sve ono što rade. Ne samo u doba borbe protiv COVID-a, nego i pre i posle toga, a posebno u ovih poslednjih 18 meseci kada su vrlo, vrlo teški radovi. Gradonačelnik je najavio i otvaranje ambulante na Adicama i početak radova u ambulanti na Novom naselju. Jeste da ćemo mi vrlo brzo otvoriti još jedan dom zdravlja, to je na Adicama, i krećemo izgradnju novog doma zdravlja na Vidovdanskom naselju. To su kompletno novi domovi zdravlja u delovima grada da nikada nije to postojalo. I mi, dragi prijatelji, spremamo zajedno sa rukovodstvom doma zdravlja projekat rekonstrukcije doma zdravlja na novom naselju kao drugog po veličini objekta koji je pod velikim, velikim pritiscima bio pre svega kao COVID ambulanta i za vreme perioda dok je trajala rekonstrukcija Doma zdravlja ovde na Limanu. Direktorka Republičkog fonda za zdravstvo Sanja Radović naglasila da je fascinirana izgledom objekta i energijom, optimizmom i toplinom zaposlenih. Vidimo da ulaganje u objekte kao i u opremu, sanitetski potrošni materijal i lekove nije ni jednog momenta stalo i da je to ulaganje kontinuirano čak ni za vreme COVID-a. A koliko je teško obezbediti i to na vreme obezbediti svu opremu, ne mogu da vam opišem. Srbija uspeva da obezbedi opremu, sanitetski potrošni materijal i lekove čak pre drugih mnogo većih i ekonomski razvijenih zemalja. Svi koji su učestvovali u realizaciji ovog projekta vodili su se idejom o boljem javnom zdravstvu, boljim uslovima i dostupnosti svima, rekao je direktor Doma zdravlja Novi Sad Veselin Bojat. Naše okupljanje večeras je ovde znak da je briga o zdravlju građana neprekidna i da u njoj smo do sada, a tek od sada ćemo izlaziti uvek kao pobednici. Pored ovog objekta od 10.000 kvadrata, čija rekonstrukcija počela svega nekoliko dana pre proglašenja pandemije, svi smo mi ovde vodili bitke na više frontova. Rekonstrukcija zgrade Doma zdravlja Novi Sad na bulevaru Cara Lazara je zajednički projekat grada i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije. Radi se o najvećem objektu te ustanove, površine 9.294 metra kvadratna sa najvećom frekvencijom poseta pacijenata. U njemu radi ukupno 362 zdravstvena radnika i saradnika, a zastupljene su sve službe i dijagnostička podrška.